Naravno da ova stvar iziskuje još neke mnoge druge poteze. Pre svega imamo ovde naselje koje živi nekih 200-250 porodica, ako se ne varam. Tako. 270 porodica i koje su tu već dugi niz godina i naravno da ti ljudi neće ostati bez krova nad glavom, već se sa njima već ušlo u neke razgovore i njima treba da se obezbedi ono što im zakon osleduje pre svega. Takođe, mi ćemo na ovoj skupštini recimo doneti plan o isto temi koja je već decenijska, pešačko-biciklističkom mostu koji treba sa novobeogradske strane da nas poveže sa Adu Ciganlijom i da otvori Adu Ciganliju i za ove novobeograđane, Zemunce, Surčinci i čitav taj deo grada. Paralelno ćemo gledati da revitalizujemo jedan stari projekat, to jest da iskoristimo plan koji je usvojen pre više od 10 godina. Ti ćeš me, Marko, ispraviti jer znaš tačnije podatke, a to je te Savske žičare, ili kako se nazivala, koja je trebala da ide od Delta City-a do Košutnjaka gore. Znači, to je trasa koja je prošla, plan i usvojen je. Mi ćemo pokušati to da iskoristimo, znači ne tu čitavu trasu, već da iskoristimo prelazak sa novobeogradske strane u Augustina Neta ovde na Adu Ciganliju, da bi dobili još jedan vid komunikacije i mogućnosti da se dođe pre svega na Adu Ciganliju, onda, ako Bog da, sutra u Zoološki vrt. Mislimo da je ovo jedna velika stvar i ukoliko budemo uspeli u periodu ispred nas, sad ćemo ovo su, da kažemo, praktično od ove skupštine, na kraju krajeva i taj pešačko-biciklistički most, koji je ono u momenta kad skupština prođe, trebala bi da bude u februaru, će nam trebati desetak meseci da se isprojektuje i onda je procena, pošto to nije težak most, da ne bi trebalo više od godinu dana da se izvedu radovi, da bi mi možda mogli već krajem 2024. i početkom 2025. da imamo taj most. A što se tiče projekta ove Beogradske žičare, on bi trebao da bude jednostavniji jer je plan prošao, možda neki urbanistički uslovi da se dorade, ali nije velika trasa, znači treba samo se pređe reka i praktično bi imali onda iz Omladinske brigada most je iz Augustina Neta tu žičaru i to su dva nova vida komunikacije sa Adom Ciganlijom i sve to onda paralelno bi pripremali ovde, razgovaramo sa ljudima, ušli smo u razgovore, mi ćemo da, imamo i neke druge koje direkcija za gradsko građevinsko zemljište, eksproprijacije radi, pa se sada upravo radimo na tome gde bi mogli da napravimo stanove za sve te ljude i ove koje ćemo morati da ekspropišemo što se tiču Starog Savskog mosta i tunela koji ćemo takođe krenuti da radimo, znači i ove ljude naravno ovde koji će na kraju biti zadovoljni, treba da budu zadovoljni, bez obzira što su oni tu, oni imaju pravni osnov neki, jer su to dobili pre 30-40 godina korišćenje neke barake, pa je tu nešto građevano, ali svakako niko neće ostati bez krova na glavom, šta više, mi ćemo s njima razgovarati onog momenta, kad s njima dogovorimo pravna formula, kad oni budu znali gde idu, mi možemo i da krenemo da radimo projekat.